Evo ga, supermarket. U Tjelbar. To bi trebalo da ima gužve. Evo, skida se nova roba. Mi tražimo Ivana. Nema velike kese. Ništa posebno. Ništa posebno. Dobar dan, dobar dan. Srećan rad. Dobro. Roba koliko hoćete. Gospođa, dobar dan. Mogu da vas pitam? Vi ste prava domaćica, ili ima nagomilavanja robe ili... Samo što sam ušla ne bi mogla, ali mislim da je prepun diskont. Mislim da ima dosta robe. I da ne treba da jurimo sa... Ovo sam i za blizanavčari, ne mogu da... Evo tako. Da. Pa što se kupili, to je normalno. To svi mi treba svakodnevno. A jeste vidjeli, ima neki koji trpaju, a? Najverovatnije da ima. Evo sad samo što sam ušla, idem dalje da vidim, možda ima. Hvala. Sve ima, evo, gledajte. Sve ima. Hoćemo li punimo korp ili nećemo? Ne, nemamo korp. Nema razloga? Ne. Tako je. Svaka čast. Koliko ima, toliko. Uvek će da bude. Domaćice, li ima gužve? Pa, malo ima više. Malo više ima, da. A vi nećete da pravite zalihe? Ne, to mam posla. Zašto bi pravili kad ima sve? Jeste, upravo. Evo da vam kažem, na benzinskim pumpama dvoja, troja auta. Pa, nije li jasno? Dobro. Ima svega, samo imali dovoljno para. Pa za koliko ima, za toliko? Tako je. Biće tako trgovine. Tako je. Pa ovo nije reklama, ovo je samo konstatacija da vidite da svega ima. Je se kupuje na veliko ili ne? Pa ne baš. Ne baš, a ima i takve. Pa ima. Pa ima svega, šta će nam? Da radimo. Nema razloga veštačka. Samo za glupi. Muškarci domaćini, ima li gužve? A? Nema. Dok sam bio ovde, vadili su novu robu. Stalno nova roba. Dobro, ide dobro. Dobro.